čuva ovce. Evo i kerići, svi su angažovani, evo ide Mara napred. Maro, glav Maro, kupimo Maru, kupimo čuva ovce, nemoj Maro na mikrofon. Ajmo prijatno, ajde Maro, ajde. Magarica, Ana, Mara, izvinjam se, na ispašu. Evo, ovo je mlađi vlasnik, Radovan Jeremić. Za koji samo ide sa njima, a svi ovi ostali pomagači, kerići i mala ova ljubimica njihova Mara, ona vodi ovce. Sad ćemo da vidimo gde ih vodi. Na koje mesto na ispašu. Da li će da izabere zelenu travu? Verovatno da hoće. Ona je mudra, pametna magarica. Izlazimo iz sela. Polako, pa gdje si požurila? Pa gdje si tako požurila? Dođi, Maro, dođi. Dođi. Ajde, čuvate ovcice lepo. Da, da. I ovi su nervozni nešto, je? Jeli, dokle oni sada idu? Znači ti si Radovana vlasni mlađi, jel tako? Da, mlađi, rodim. Da li je ovo naporan posao? Kako nije? Da, da. Pa dobro, ja mislim da je ipak napornije ovima što čuvaju ovce, jel? Pa i ti čuvaš, jel tako? Ja čuvam ne kao ovi što čuvaju. Da, da, da. Ha, šta ovi čuvaju? Dva sata. Jel? Oteraju ovce kući. Ja ne držim kući ovce. Da, da, znači. Ni trani. Dečko. Da, dečko. Jel one trebaju da idu tamo, jer treba da se vrate, jel? Pa odnosi tamo, ću da posle teram tamo dole, znaš. Dođi. Ovaj, imam ja dobre kere. Da, da. Pa nju sam uzem što... Što vole, nemam ja ušku. Šta će se... Šta će se ždrebi do ovog dana. Da, da, e. Znaju veterinari, nisu veterinari bili da je pregledaju, nisu, jel? Ne, treba, neću, nema potrebe. Da, da, ona je još 7 mjeseci ti kičeš, a? Da, da. Ovaj, a, da. Ima vremena do marta, ovaj, 20. marta. Da, da, onda je ističe... Znači, kiče, ja te da kažem, ovo... Vreme da se odrebi, jel tako? Da. Ovo treba ljubav da imaš, da bi radio. Da, da. Nije to samo, nemam ja tu neki korist, da ti ja kažem. Znam, verujem, pa da, znači ljubav prema životinju. Imaš, kaj, ja što volim životinju. Imaš korist od 500 komada, a od 50 komada nemaš nikakve koristi. Da, da. A ne kažem, ja svaki godine meni ostavljam od 10, 12, sve zavisi. Da moraš i da prodaš, živiš, ne možeš samo da držiš. A Maro, dođi, Maro, jesi gladna? Maro, dođi. Hoće ono u kukuruz da ide. A hoće u kukuruz da ide, dođi, Maro, dođi. I kako se poznaje? Da, da, ne.
Dođi, Maro. Maro, dođi, dođi. Mislim, ja nju ponesem uvijek bombone, nešto, nikako ona jede. Ona jede sve. Jede? Pa evo, ja sam imao čokolade, u auto mi je ostao, nisam ja, se sjetio. Baš, uvijek, može jedno. Neko. Dok je bilo manje, dava se me. Ne moši nadavati. Meseca kažete da se žrebi. Da se ždrebi, da li će da oždrebi seku ili bata? Sam Bog da nam bude na miru. Da, da bude na miru. Dođi, Maro, da ti dadem čokolade, Maro. Dođi. Idi, Maro, zove te Radovan. Idi, Maro. Idi, Lutko, idi. Idi, ja moram ići kući. Televizija Ravanci, zavičaj u iščekivanju ovaca i čuvara. Svakog momenta i trebali da naiđu kako smo se dogovorili. Sad ćemo da vidimo kako su čuvari na čelu sa magaricom Marom. Da li su poslušni bili, da li su kuce bile poslušne. Sad ćemo da čujemo od Radovana. A bit će nagrađeni, ja se nadam, večeras. Evo dolazi Mara. Evo dolazi Maro. Maro, Maro, dođi. Evo Maro. Evo Maro čokolada, Maro. Evo pošto si bila pametna i dobra, kako su kuce čuvale, jesu dobro? Je li ona dobro očuvala? Jeste, pogodila ovce, ne? Da, da, lepo, kuce su bile dobre, jel? Svi su bili dobri, znači, odlično, idemo kući, pravo. Vidimo se. Polako, polako. Da, da. Evo, voditeljka Maro, dođi, Maro. Evo, izvoli, jesi bila, pošto si bila dobra. Dobro si vodila ovce, jel, Maro? Marcu! Eto, ko?
Pojavile su se i ovčice. Kolepo. Fino, fino, odlično radovane. Jesu bili poslušni, jesu? Super, super. E, hvala. Glavna voditeljka je... Mariška. Mariška Mara. E, tako, odmaraj se. Znači, bila je poslušna, jel? Vodila je dobro ovce i kuca su bile pametne, jel tako?